Pa jeste predložen referendum za 21. april, ali još to otvara mnogo, mnogo druga pitanja. Gde će se referendum održati, ko će nadgledati proces, ko će voditi ceo proces, ko će posmatrati, da li će se koristiti državne zgrade, neće se koristiti državne zgrade. Mislim da su ostala još mnoga otvorena pitanja. Ja se nadam da neće biti opstrukcije, mada lično mislim da je bolje da su proglašeni lokalni izbori u sve četiri opštine i za gradonačelnike i za skupštine, da bi to bilo mnogo bolje rešenje nego da izlazimo na referendum pa da posle izlazimo na izbore kada već svi znamo kako će rezultat tog referenduma da bude. Pa ne postoji procedura da se zamene odbornici, jer ne bi bilo u redu da jedan broj građana traži da se neki odbornik smeni. Isto kao sa gradonačelnicima, činjenica da ovi odbornici ne odražavaju volju građana ovde u četiri severne opštine. Zbog toga mislim da je bolje rešenje bilo da se raspišu vanredni lokalni izbori za četiri opštine na severu i za gradonačelnike i za odbornike. Ovako ćemo gubiti vreme prvo, znači evo, mesec i po dana da organizujemo referendum, pa posle referenduma da se raspišu izbori samo za gradonačelnike, pa ćemo onda opet imati nekih 45 do 60 dana za izbor gradonačelnika. Vreme teče, na terenu se situacija ne rešava, ljudi su sve nezadovoljniji i nezadovoljniji, a mi se bavimo nekim pravnim sitnicama.